I posima ljudi, moje ime je Filip i danas radimo specijal za 100 suba. Tu su sa nama Flevit. Tu je sa nama Flevit. Dobro. Tu je sa nama Miki, ovo je Miki 09 koji nije bio u prošlom videima, ali tu je on. Reci čao. Da. Ćao. Dobro, dobro. I sada nam je tu i Platonios 234, dobro znate ovu facu iz Identity Fraud, znači dobro znate facu. Recite čao. Ćao. I ti Flevit što se stiliš svaki game kad igramo, reci čao. Gospodsko. Dobro, on se ni ne čuje. Znači ovdje smo danas da pravimo žurku. Ovdje ćemo da budemo workout pizza playlistu za specijal za 100 subova da vam pokažem. Da ne bude da clickbaitujem. I gosti dolaze. Ne bude da clickbaitujem. Evo, 103 suba. I onda vi recite da ja nisam profit. Znači, evo ga, krenulo je sada i sada ćemo da spavamo malo. I sad idemo da radimo u pizzeriji, pošto tako ili što da ne. Idemo po pice. Evo, mi sedamo u kola. Idemo da pravimo pice. Ljudi, ja sam na zemlji. Evo, Flevit će ovdje da sedne koji se nije ni čuo u cijelom videu. Evo, kreće. Kreće. Evo, ja ću da ukradimo. Opa, opa. Inači ljudi, stigli smo do 100 suba što smo ih hteli, hvala puno. Znači stigli smo do 103 suba što je još bolje. Tako da ljudi, ovo se moralo odraditi, ovaj specijal, tako da ono, ja sam obećao i obećao sam, tako da sad ćemo da pravimo mi ovdje lepo pice, dođite Flevit. I svi ostali. Dođite ovdje gdje se kukuje. Alo, pomagajte, ja sam se izgubio. Evo, znači ako stavite ovo. Onda stavite ovo. Stavite ovo u ovo. Idem na kasu. Stavite peperoni. I onda ovo staviš tu. I onda ovako tu stavite to. I stavite se kreće. Znači, kome se sviđa ovaj video, nek baci like i sub da stignemo do 200 suba. Na 200 suba izgledi još jedan specijal. Za svaki 100 sub radimo specijale. Znači, dosta smo brzo stigli od kada ste si ja vratili. Imam tebe, imam tebe ko gosta, imam tebe. Dobro, super. Moramo svi da radimo da... Ne, opa, double time, double time. Sad kreće, sad kreće. Pa to trebamo da radimo. Već, pa ništa, sad ti dobiješ više para. Radim se. Samo radi, dobit ćeš više para. A, evo, evo, evo. Opa, baci pizzu, baci pizzu. Ne radi. Ja, nismo stavili cheese, evo ga, evo, brzo, brzo. Ja ne znamo da pravimo pizza od kad ja ovo nisam igrao, to je problem. Vidi ovo, ovo mora u kontejner, opa, opa, ovdje. Evo, gotovo, evo vidite, jeste lepa, evo, sad smo stavili pizzu. O, da vidimo dalje, šta nam još treba? Treba nam ovo, treba nam ovo, treba nam ovo i treba nam ovo. Znači, Flevit je čovek koji je nemoguć, nemoguć čovek. I on hoće da igramo Identity Fraud, a Mihajlo neće, pošto mu tako neće. A Platonios isto hoće, ali džabe. Platonios, evo vidite ovdje Platonios, on ima tu neki fire distinguisher. Hoćemo možda sad žur. Šta hoćemo sad? Nečevi. Žurku u nečevi kući u Orkada. Može, evo sad ćemo, ja sam se ljudi zapalio, nek me neko spasi. Flevit, uzmi fire hydrant. Idem ja, idem. Pucaj na me, bravo. Ne, neko je uspio. Uspio je čovjek. Evo sad ovdje imamo samo sok, Mountain Dew. Evo ga, dali smo i sokić i keks. Znači, Flevit, nije ni, Flevit, nešto moraš da kažiš. Sirakoj. Opa, otvoramo prezent. Dobili smo stolicu. Dobili smo stolicu. S prezent. Čestitam. Da vidimo dalje. Opa, opa. Opa, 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 opa. Ojde, reci žen. Flevit, bit ćeš izbačen. To je nice job. Hoće joj da bude menadžer. Za video ja moram da budem menadžer. Mi smo ovdje. Znači ovdje imamo... Vidimo da... Vidimo. Opa, ja sam menadžer. Znači ljudi, ja sam postao menadžer živ. Znači, Flevit dolazi u kancelariju. Flevit u kancelariju. Ne, Flevit, bit ćeš kikovan. Znači, sedi. Dobar dan, gospodine Flevite.
Recite kako vam se sviđa ovaj, kako vam se sviđa ovaj posao, ste zadovoljni? Flevit, Flevit, Flevit. Bićete kikani ako se ne progovorite, gospodine. Ja sam cijelo vrijeme bio mutan, ja nisam znao. Pa da, ti si sve vrijeme bio mutan. Ja dobro, ajde, recite kako mislite na ovom poslu. Izvinite što sam bio mutan, ja nisam ni konta, pa ti nešto mora... Znači, dobro, dobro, dobro. Evo, pošto je sad skonta... Evo, čovjek je postao employee of the day. Evo ga, lepo mu ima sličica. Ali ja nisam zadovoljan poslom, tako da... Pa što nisi zadovoljan poslom, vidi? Izašao iz posla. Ajmo Miki, ti moraš, ti moraš, ti moraš unutra, sedite. O, kako si izlazi iz posla? Znači, gospodine, vi ste postali, vi, da li ste vi zadovoljni s ovim poslom i da li vam se sviđa? Ako budete još dalje napredno radili, onda ćete dobiti employee of the day i postaćete bolje od ovog Flevita. Da li ste vi to želeli? Uzmi ove tri pice. Odlično je poslu. Odlično je poslu, dobro. E sad će dobiti mačor bonus. Eto, dobio je bonus check, pošto iskreno rekao da je zadovoljan na poslu, tako da je mora da dobije malo parica. Znači, da li ste zadovoljni vi sa svojim saradnicima, sa Flevitom i Platoniusom? Kako vam se pa sa sviđa? Flevitom baš ne, a sa Platoniusom... Dobro, znači sa Flevitom ne, da sad ja sve ovo upisujem na ovim papirima, što je to dobro, dobro, znači lepo, lepo, zapisujemo. Ej, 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 gdje si otišao, mačoru, nismo mi završili. Znači, sad moraš, ej, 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 nemojmo tako. Moraš sad da nam odgovoriš za posljednje pitanje. Kako vam se sviđaju horror igrice i da li mislite da ćete nastaviti sa ovim YouTube kanalom da radite? Da li mislite? Pa ja nemam YouTube kanal. Ne, nego da li mislite da ćete i dalje da snimate sa mnom? Pa ne znam, vjerovatno... Ne, nego pitam da li ćete vi biti u videima. To se pita. Pa da, ne znam, zavisi ono. Dobro, dobro, zavisi. Kako dobro, i to je to što se tiče. Evo, mi te bacamo nazad na Vorka, eto, idi. Oh. Ja odnosim pice, aj sadno da neko pice. Odnosim. Ajmo sad idemo pice da radimo, znači, Platonios je već imao dosta i on sad doći da radi. Ja sam menadžer, ja sad idem da vidim šta se ovdje dešava. Znači, da vidimo gdje se nalaze ovi. Evo ga, ja je Miki radi lepo sve. Ovdje je na kasi sve lepo ide. Ćao, dobar dan, dobar dan, dobar dan, dobar dan. Dobar dan, da li ste vi dobri? Odličan sam. Da li ste vi dobri i da li vam se sviđa ovo? Alo, neko je kikovo, neko je kikovo Megeće. Ko je kikovo Megeće? Ma je izlo kik player. Nije, on je ovdje. Ja sam ovdje. Ja sam to slučajno. Flevit, znači tako, ponaša se tako sa svojim saradnicama. Stvarno je loše što mu je rekao. Što mu je rekao. Da, stvarno je nevaspitan. Stvarno je nevaspitan. Stvarno sam ti sok. Alo, predlažem da mu skinete... Šta si dodao sok? Predlažem da mu skinete... A, dobro sam tu on botu sok. Platonios je dao meni sok, znači on će dobiti bonus sigurno. A ti ćeš dobiti pizzu, evo. Hvala gospodine, evo ja ću da stavim, lepo. Alo, jesi ti sam menadžer? Da, ali ne mogu ja da stavim tu sam menadžer. Znači, dođite u moju kancelariju, gospodine. Mislite, daj mi bonus, daj mi bonus. Pa nemam ja, treba da se napuni Platonius. Ko se slaže da za sljedeći video, bacite like ako hoćete za sljedeći video Identity Fraud da se nastavi. A jednom snimeš... Bacite like ako želite Shadow Leaksa u sljedećem videu. Da, bacite like ako hoćete Shadow Leaksa u sljedećem videu. On će odbiti. Pa zna, opa, ovo je lik dobro radi, ovo je Candy dobro radi. Alo, sad sam i ovo zapisao i dao sam i... Ovaj, u rukalu sam dao sam, ovo Flevitu sam dao pizzu. A meni nisi, meni nisi sam. Evo sad imam to. Flevit. Ja dostavljam. Flevit. Da. Ja sam kastir. Evo Flevita, evo Flevita, on je special. Flevit, šta je rekao da to on je? Šta si rekao? On je rekao. Rekao ti je prezime. Opet sam, rekao ti je prezime u rukalo. Ne, ja mislim da je rekao Flevit i tebi sam. Nije rekao. Evo Filip, sad je bio u rukalo, sad si ti. E, to ću sisteći iz videa. Nisam ti rekao. Jesi rekao. Ma, ja isto vjerujem da je bilo nesvađeno. Al sam se setio da...
Ljudi, znači ovo je specijal za 100 suba, ovaj video neće biti ni malo dugačak. Pošto ovaj ipak video samo specijal za 100 suba, to neće trajati 20 minut kao ni Identity Fraud video. A sljedeći video će biti Among Us, jer će se slažete? Ne. Buda, ja ću neće Among Us. To je jako ajde Among Us. Šalim se, može Among Us. Šalim se, može Among Us. I drugo, i ne, sljedeći će vratno biti još jedan Identity Fraud, ali i sa Mikijem. Tako da ljudi, to, dođite svi na okup, dođite kod moje kuće. Ja ne znam da li će možda. Ne dođite kod nečija kuće, sad ću vam reći kod čije. Evo sam ja, evo je moja kuća, Platon. Dođite kod Mikija, kod Mikija. Ne kod moja, kod moja, kod moje. Da se samo pozdravimo. Ali kod tvoje, ja nisam. Sa fanovima, moja kuća je A2, A2. Ja sam kod Mekića. Evo tu je Flevit. Pa ide. Evo ga Mekić. Ne kod mene. Eno vidim kuću. Evo me. Stigao sam. I sad ješ samo Flevit. To je sport, evo ga i Platonic. Znači svi ovako stanite. Uđite u kuću i svi stanite kao ponosnici. Evo ga, stali smo. I ja sad ovako svi stanite pored mene. I to je to što se tiče ovog klipa. Nas da ste uživali. Ovo je bio specijal za 100 suba. I sad svi morate da plaka. Idite u ono kao i skliknite tapšanje. Okej, okay. Ajmo, ajmo svi. Eto, to je bilo to što se tiče ovog klipa, nastavljamo. I sad onaj smiley face. Sad se svi radujemo zbog toga. I eto, to je to što se ovo bilo ovo cringe. I to je to, e sad svi mašite i to je to. Ćao, ćao. Poj.